ovaj znak, to jest oznaka koja se nalazi ovde gde piše da je ovo GT3 Touring. Ajmo od motora da krenemo. U pitanju je 4.0 Flat Six, 510 konja, 470 Nm. Jako sam srećna kad vozim ovaj auto. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, a vi ste na kanalu Hot Heels. Kao što znate iz nekih prethodnih videa, nalazimo se u Malom Lošinju, to jest na Malom Lošinju, kako ko voli da kaže, na High Life turi. Ovde smo poslednji dan, obilazimo neke lepe predele, imamo doručak, a dok ostali učesnici doručkuju i entuzijasti i ljubitelji super automobila, na moju veliku sreću recenziram jedan od omiljenih auta za vas. Kad sam čula da će i on biti jedan od automobila koji će učestvovati na ovoj High Life turi, bila sam jako srećna. Tako da ćemo da se približimo i ne moram puno da pričam. U pitanju je GT3 Touring. Ajmo da vidimo kakav je, koje su njegove specifikacije i zašto je baš ovaj auto moj omiljen. Zainteresovani ste da kupite Volkswagen Passata B8 2017. godište. Hajde da vidimo, kilometraža, potrebna je pažnja, legalni status, to je znači da nije kraden, a što se tiče štete, potrebna je pažnja takođe, tako da odmah vidimo da se neki incident dogodio. Sada je ovo uslikano, imamo neke manje ogrebotine i verovatno je bile su neke makazice. Tako da sve u svemu izgleda lepo, unutra i solidno, ali kažem da vidimo gde se nalazi kilometraža. Evo je, porasla je na 286.000, a onda je pala na 209.646 km, što znači šta? Da je kilometraža dirana i da ovo nije dobar auto za kupovinu. Tako da uz Car Vertical aplikaciju i kod Hot Heels imate 30% popusta, instalirajte već danas i uživajte u ovim pogodnostima, naravno pri kupovini polovnjaka. Dok je meni toplo kod ovog ventilatora, ajde da počnemo od zadnjeg kraja. Spoiler, svi znamo da je ovaj spoiler dosta veći od običnih 911-ica, onih klasičnih, znate da oni imaju dosta manje spoilere, ali ovo je ono što je karakteristično za zadnji kraj ovakvog automobila. Onda, ono što je takođe drugačije jesu ova dva izduva koja su centralno postavljena ovde, imamo ovu plastiku i sve je onako dosta agresivnije kada pogledate ovaj auto sa zadnjeg dela. Naravno, štap svetla koja su ista, ali opet utisak sveokupan u osnovi ovog automobila jeste da on deluje dosta robusnije i onako startnije kada gledate sa zadnje strane od ostalih 911-ica i to je ono kako možete da prepoznate odmah ovaj auto. Još jedna stvar, kada ga pogledate, stanete, divite se, gledate kako lepo sija ovako na suncu za ovaj palmi more, jeste ovaj znak, to jest oznaka koja se nalazi ovde gde piše da je ovo GT3 Touring i da je onako totalno drugačiji od ostalih. Tako da glavne neke sitne karakteristikice možemo da vidimo, one nisu sitne, ali su itekako glavne. Ajmo od motora da krenemo. U pitanju je 4.0 Flat Six, 510 konja, 470 Nm. Čist atmosferac, nema turbine, nema ništa, tako da ajde da čujemo kako on radi. Felne u veličini ili gabaritu 21 inč, nemamo onu keramiku, ali ako niste na stazi ljubitelj nekih trka u slobodno vreme, mislim da vam nije ni potrebno. Imamo central lock i mislim da je ovo sasvim jedna korektna felna i guma. Naravno, guma nije guma, nego je valjak. Jako je široka i to je ono što odlikuje ovakav tip automobila. Zadnji kraj izgleda široko sa sve ovim gumama koje onako skoro pa štrče van ovog njegovog gabarita. Hauba, odmah možemo da zaključimo da je od karbona, tako da je čitav auto olakšan, čitava njegova težina i gabarit što se tiče njegovog ponašanja na putu, tako da to je jedan veliki plus za ovaj auto. Imamo ovde dva otvora koje su karakteristična za ovaj model, tako da ga i to izdvaja sa prednje strane što se tiče izgleda i estetike prednje strane od obične Carrere. Ali kada ga pogledate ovako, osim toga nema nekih većih promjena kada poredimo običnu Carreru i ovu GT3 Touring. Jedna od karakteristika i ono što neki zameraju jeste ovo staklo ovde, leptir staklo ga neki zovu, ćošak staklo, kako god.
Ono je zbog same uštede u težini i zbog težine auta, ono je jako tanano, tako da kažu i da kad se neko malo krupnije građe nasloni, ono zna da pukne. Što ne znam da li da zamerimo ili da bude dodatni plus kada se opustimo, pa odemo na neki track day, open day i provozamo ga malo po stazi, možda znači za onih par stotinki. Ne znam, šta vi kažete? Još jedna simpatična stvar jeste ovaj keyless sistem koji meni nikad ne radi. Iako držim ključ, dali sam baksuz, ali milion Porschea smo recenzirali i nikad mi ne radi. Tako da keyless u ovom slučaju radi ovako. Ajmo u interijer. To je ta jednostavnost koju ja volim kod Porschea. Oni ne menjaju puno koncept, nemaju neka izdvajanja, nemaju neke velike promjene u odnosu na prethodne modele. Sve 911-ice su slične u interijeru, u izgledu, u infotainmentu, u obliku, ne znam, kontrolne table, celokupne table. Mnogo je tu faktora zbog čega ja volim i gotivim ovaj brend, a između ostalog zato što zaista kroz ovaj vek i nešto zaista jeste dokazao svoj kvalitet i ono koliko ovakav tip automobila se skoro pa i ne kvari. Ali nećemo sad o tome. Ajde da vidimo šta je ono što su možda promenili ili nisu promenili što se tiče ovog konkretno GT3 Touringa. Oznaka GT3 odmah da vas onako posjeti kod menjača da možete i malo veći gaz da date i da će odgovor da bude dosta agresivniji i snažniji. Tipkice, infotainment, imamo grejanje sedišta, sve onako identično, imamo ovde isključenje trakcije, imamo spuštanje, podizanje, takođe vešanje automobila, imamo sva 4, imamo kontrolnu tablu koja je analogna ostala za obrtaje, ali digitalna za sve ostale stvari, tako da 5 ovih kružića, kako mislite, ili ovaj poslednji može da bude satić, određujete naravno šta se gde vama nalazi, svaki vozač ima svoj mod, to jest svaki vozač ima svoj setup ovde kada uđe u meni. Imamo Sport Chrono sistem koji ja obožavam kod ovih modela, od kada je počeo taj Sport Chrono, meni onako nekako posebnu čar ima i satić i ovaj volan sa ovim točkićem, znamo svi čemu on služi, imamo par nekih modova za vožnju, moj omiljeni je onaj Sport Plus ili ti Trek, tako da sve u svemu zaista jedna lepota od koje Porsche ne odstupa puno, nemamo šiber, nemamo ni panoramu, što je skroz ok, tako da eto imamo sve ovo ostalo zadržano od ostalih prethodnih modela, volan koji je isti već neki dugi niz serija, imamo ovde onako totalno jednu lepu preglednost za Porsche, tako da mogu ja do sutra da vam pričam o ovom autu, ali zaista ono što jeste da svaki put kad god sedem u bilo koji model Porschea potvrđuje mi zašto je ovo moj omiljeni brend. I naravno sedišta gde se nalazi logo, isto jedna lepa i simpatična stvar ako ste onako ljubitelji ovih detalja i to će vam se dopasti. I ovo je često sada kada gledam neke GT3, pogotovo Touringe, viđam ovaj ovde štep na ovoj koži koji onako podsjeća na onu zmijsku kožu i zaista mu daje onako jedan drugačiji izgled i ton ove kontrolne table, tako da i ovo mi se dopada i ovaj moment ovde koji se proteže do vrata, do kraja vrata i onako odaje utisak da je ipak ovo malo drugačiji model od one obične 911-ice. Inače, znate da u 911-icama mana je ova zadnja klupa, ako može i tako da se uopšte nazove, tako da beskorisna su ta sedišta koje se nalaze u 911-icama. Sve ukupno ovde je odlično urađeno, što je ostavljen ovaj, da ga tako nazovemo, tepih, tako da možemo da iskoristimo za skladištenje stvari kada se vozimo. Inako ne izgleda ružno kao na primjer kada se u običnoj 911 skine zadnja klupa ili ti sedište pa onako deluje golo, vire negde kablovi. Tako da je inženjering za ovaj konkretno automobil zaista mislio o svakom detalju i da to sve izgleda estetski lepo i uklopljeno. Inače ovde ni neko prosječno dete od 7-8 godina ne može da stane, može ali jedva, tako da zadnja klupa je neupotrebljiva, ali je i tekako upotrebljiva za skladištenje stvari, jer kao što znamo Carrera ima gepek, ali kao da ga nema. I još jedna karakteristika za GT3 Touring konkretno jeste ovaj menjač koji je veći od svih njegovih braća ili sestara Carrera, PDK menjač i deluje onako kao da je manuelac, što je isto jako simpatično i mislim da je ovo dosta onako konkretnije i lepše za vožnju onako sportskog automobila nego oni mali menjači koji su kao neka
pedalica i što mi onako, jedino što zameram poslednjim modelima Carrera jeste taj mali promijenjen menjač koji su bacili posle u ostale modele. O, lepote. Jo Bože, što dobro. Što je po bruji. Jako lepo. Da vidim. Čist atmosferac. Sad bi malo ja ručno spustila, ali dobro. Kao da jesam. Joj, ne smijem da stisnem do kraja, u limitima smo ovde propisa. A baš ide lepo, ljudi, čekaj još malo. Jako sam srećna kad vozim ovaj auto. Jedna, sitnica jeste da je ovaj auto negde težak oko 1400 kg, što za njegovih 510 konja je baš prihvatljivo i zato je on ovako poletan i ide jako lepo. Inače, odmah videli smo da menjač radi savršeno, PDK 8-stepeni menjač. Inače, postoji i manuelac 6-stepeni, što mislim da bi bila zaista velika čar i doželje da i to probam, tako da eto, možda nađemo nekog manuelca pa u sledećim nekim recenzijama i to snimimo. Inače, njegove glavni konkurenti su 296 GTB, svi znamo kakav je to auto, Huracan STO i po vremenima M4 CSL. Tako da, šta bih ja tu vozila? Možda samo Huracana, šta vi mislite? Samo malo da probamo, imamo jedan pravac i trenutno nema vozila oko nas. Kako ide, ludilo je auto. Neću više ovaj auto vas tera da ga stisnete, da zgazite. Molim vas, obratite pažnju na scenu levo, samo da izađem iz ovog zelenila ovde. GT3 Touring. Neko more, neka rivijera i wow. Wow. Ne, skidam osmeh lica. Tačno znam kako se smeje mi Kezi sad u kameri, kako izgleda. Wow, ljudi. Ovo je bilo 7-8 hiljada obrta, onda menjanje. Dobro, wow. Jo, Bože, šta bi ja radila ovom autu. Evo, manju. Sve u granicama propisa i zakona, ali stvarno ide. Baš dobro ide. Wow. Kako drži ljudi u krivinama. Nisam se skoro ovako oduševila. Još što mi je drago. Bravo. Bravo za Porsche. Wow, videli ste? Ja sam i očekivala ovakvu svoju reakciju, kako ide ovaj auto, kako sam dirigovala, kako menja brzine, kako radi menjač, kakve su mu performanse, kako se čuje, kako lepi za sedište. Mislim da je ovo dovoljno pokazatelj da ću zauvek da ostanem veran fan Porschea. Vozila ga ili ne, uvek kad vidim
auto koji je GT3, GT3 RS, GT3 Touring, 911, obična Carrera, Turbo S, GTS, ja ću zauvek da se divim ovim automobilima. Ovo je savršenstvo inženjerstva u svetu automobilske industrije. Šta reći, i dalje sam naježena, baš mi onako drži, pod utiskom sam. Mislim da ću uvek ovaj auto stavljati na broj 1 i onda puno mesta praznih i onda sve ostale, kao što su Lambo, Ferrari i tako neki super automobili. Hvala vam na pažnji, hvala na svakom vašem lajku, zaista na svim ovim vašim pohvalama koje dobijamo, svim lepim komentarima, ali i one manje lepim. Hoćemo da čujemo i neke diskusije i hoćemo da čujemo da li vam se dopada. Subscribeujte, lajkujte, vidimo se u sledećem videu. Veliki pozdrav sa Malog Lošinja.